Učenici škole za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala su veoma pažljivo slušali predavanje o bezbednosti u saobraćaju. Većina je izrazila želju i da učestvuje u pokaznoj igri sa volonterima Crvenog krsta i Kancelarije za mlade kada su vežbali pravila prelaska semafora. Učili smo, radili smo te vežbe, učili smo kako da prelazimo, kako da ne da stanemo i da gledamo samo taj što ste da. Na crveno stanemo, a na zeleno krećemo. Recite mi ovakva predavanja, jesu li zanimljiva? Jesu. Šta ti kažeš, je li ovo predavanje danas i ova igra bila zanimljiva tebi? Jesu. Kako je bilo? Jest. Uvek nam je drago kad vidimo ovakve manifestacije i kad smo deo njih, jer one prosto pokazuju da smo socijalno empatični za naše učenike i da ih prihvatamo. Svakako je veoma korisno obrazovati i davati određena saznanja učenicima naše škole, ponekad je potrebno ponoviti više puta, prilagoditi način izlaganja i sve to sjajno funkcioniše što ste imali prilike danas da vidite. O pravilima i bezbednosti u saobraćaju u školi uče svakodnevno. Mnogi dolaze sami u školu, čak i iz okolnih mesta, i bez obzira na to što učenici poznaju pravila, nije na odmet uvek se iznova prisetiti. Pripadnici policije su pričinili veliku radost deci kada su ih po školskom dvorištu provozali u svom službenom automobilu. Uvek je dobro i znati da je naša škola tu gde jeste, da smo mi na ovom magistralnom putu, tako da i vozači obrate pažnju na to i da budu posebno pažljivi u ovom delu. O bezbednosti učenika na putu do škole pobrinuli su se pripadnici policije i volonteri Crvenog krsta i Kancelarije za mlade i u Starim Banovcima. Neki roditelji se plaše da puštaju decu samu, neki ne, ali svi su ovu akciju pozdravili. Ne plašim se, zašto? Blizu smo tu, tako da imaju dobro društvo, tako da će biti da se ok. Opet je ovo pitomo mesto. Plašim se zato što ima onih koji stvarno uredno stanu, a ima onih koji ignorišu. Da li je dete, da li je odrast, baka, uopšte, znači... Pre neki dan je ti projurio sa mobilnim na otvoreno zeleno, znači nije pogledao levo i desno. Sami puštim, sami. Sami dolazu, sami se vraćaju. Pa ne plašimo se, zašto su naša deca naučili, mi smo ovdje, tu je kuća blizu centra. O pravilima saobraćaja deca dosta znaju. Prvog razreda idem sam. I kako je kad prelaziš ulicu? Pogledam samo levo desno i nastavim, idem preko ulicu. A vozači kakvi su? Te puste? Pa puste. Da li znaš kako treba da se ponašaš kad prelaziš ulicu? Da. Kako? Lepo. Šta se pogleda? Levo desno. Kaži mi, kako treba da se ponašamo kad prelazimo ulicu, semafor? Da gledamo levo desno. Ipak trenutak nepažnje može da ima velike posledice. Upravo danas u Banovcima bili smo svedoci takve situacije kada su se skoro sudarili jedan dečak i biciklista. Sve se na sreću dobro završilo.